se nalazi tu u emisiji Lufting. Branka Selaković, književnica i multimedijalna umetnica, vi gledate Lufting. U samom romanu su opisani problemi žena i žene su jako senzitivne i pronalaze se u njemu. Nije klasičan roman u smislu da sada neki muškarac može da kaže a ovo je roman za žene, ja ovo neću da čitam, to nije za mene. Naprotiv, puno muškaraca to čita zato što ima i muških likova koji su možda ne tako lepo opisani, ali odnosno nisu tako lepe karakterne ličnosti u romanu, ali zato svaki pravi muškarac koji to pročita shvati u stvari šta je potrebno jednoj ženi. Nije ljubavna priča, daleko od toga, ali naravno da je ljubav prosto u svačijem životu, pa imamo light motiv i jedna životna potreba koja pokreće sve to. Jako je važno da se borim za ta ženska prava, sa te neke svoje osnove, angažujem se u tom smislu zato što mislim da treba da su neki problemi na koje žene nailaze da se iznesu na površinu, kao što je problem žena invalida, žena koje su fizički zlostavljene, žena koje su se odrekle karijere da bi bile majke, sam taj problem majčinstva, nemogućnosti majčinstva i one žene koje su prosto ostvarene majke, koje imaju po dvoje, troje dece i rade i nailaze na sve te neke probleme. Zapravo, taj proces samog istraživanja, razgovora i sa ženama koje su zlostavljene ili su invalidi i sa tim muškarcima koji su uzroci samih nesrećnice, da kažemo. Kako si ti doživjela sam taj proces istraživanja? Koliko je to traga ostavilo na tebi? Vrlo mučno. Ja tek sada sam u stvari kada čitam, kažem sebi, Bože, svaka mi čast, zaista. Ja sam na početku vrlo reagovala onako... Držala sam distancu, pošto su, znači morala sam da krenem u priču, rade, da im postavljam pitanja, malo sam ih krivila na početku, što verovatno svi kao, da li si žena normalna, šta si dopustila sebi, da trpiš, da ti neko zlostavlja, da tako funkcionišiš u životu, zašto nisi mogla da kažeš ne, mislim postoje ustanove koje će da te zaštite, druga stvar, pokupiš svoje stvari, okreneš se i ovo. Zviš da te prekidam, da li postoje kod nas stvarno ustanove koje mogu da zaštite današnju ženu? Ne toliko. Nisu toliko ažurni, čini mi se, ali sve se to diže na jedan veći nivo. U stvari, zavisi mnogo od žene koliko je ona angažovana. Znači, ako ona odluči da ode da prijavi, bitan je proces ulazak u proceduru, tužilaštvo, policija. Znači, policija će uvek da se odazove na poziv. Ne postoji osoba u policijskoj stanici, policajac, jedan službenik koji se neće odazvati na poziv 92-ci, koji neće doći da reaguje, ali pre sve dalje, zato što se taj zlostavljač posle izlaska iz pritvora vraća u društvo, vraća se u tu porodicu. Jako je važno da žena, znači, podnese tužbu, tu su advokati, mora da ima podršku prijatelja, podršku porodice, podršku dece, mora da spasi sebe i svoju decu. Žene invalidi moraju da se bore za svoj status. Mi malo svi očekujemo neko će nešto da nam da, znači neće neko da priča i da bude drveni advokat u naše ime. Znači, bitno je da mi njima damo podršku i da imamo njihovu povratnu reakciju, ali moramo sami da se borimo za svoje pravo. I naravno, opet moramo kroz institucije da dolazimo do nekog osamostaljivanja i boljeg pogleda na zakon, na zakonitost, na zaštitu. Znači, da to sve bude zakonski uređeno. A sad opet negde je lična borba to, znači lična borba koja je vrlo strašna. Dobar deo ovih žena je završavao u bolnici, to su emotivni ožiljci i fizički ožiljci, pogotovo kad su mešana deca, to je već zaista jako, mnogo bolniji proces. Važno je da one prosto postanu angažovane, a ja sam teško podnosila to. Na početku sam baš ta pitanja postavljala, mislim, zar se ti nisi sama zaštitila, valjda voliš najviše sebe i svoje telo i svoj život, ali tu su sve bilo opravdanja deca, ja ga volim, ljubav, emocije su otprilike negde najteže. Najteže je bilo shvatiti da to nije ta osoba za koju se ti smatrao da je čovjek svog života, da on u stvari tebe povređuje, a tvoja je ljubav. To ovde nije ljubav udarila šamar samo emotivno, neko te ostavio, bio iskren prema tebi, ostavio te, krenuo se, otišao, ne, ovde te ljubav udarila nogom u lice i ti se završio u bolnici. Mislim, to je zaista onako jako teška stvar. Ja sam tu negde slušajući te priče, jer prosto moj mozak nije imao tu širinu da može da pojmi šta sve može da bude sredstvo za zlostavljanje. Od fizičkih stvari koje su tu u blizini do ideje jedne osobe kako taj neki, na primjer, mobilni telefon ili pendrek može da iskoristi za zlostavljanje jednog drugog fizički živog stvora kraj tebe, koga je pritom zaprosio ili već bilo šta, znači planiraju porodicu. I to je meni bilo jako teško da pojmim i ja sam sve te priče slušala sa velikom grozotom i mučninom na želucu i jako sam teško to sve savladala. I iskreno da kažem, negde 80% sam
iskoristila tog materijala. Neke stvari nisam mogla ni da napišem. Prosto nisam mogla ni da napišem i naravno sve su žene anonimne, prosto identitet je sakriven, dobar deo je fikcija, naravno morala sam se te priče da povežem, da ih uvedem u neke radnje, ali opet su na kraju nekako završile srećno. Prijateljstvo. Šta posle, recimo, rešavanje tog problema? Da. Žena odluči da ode, sud je zaštiti i da kažemo, recimo, zakon se pozabavi njome da. I ona sad treba da krenu novi život. Ponovo iz početka, sama sa decom, bez mučitelja. Ko je tu najpreči? Prosto pri toj socijalizaciji, da. To su prijatelji, prijateljice. Prijatelji čak više možda nego porodica. Porodica je važna tu da ne osuđuje. Tako sam videla iz njihovog iskustva. Znači, važno je da ti roditelji ne osuđuju, da ti ne osuđuju, ne znam, brat, sestra ili bilo ko da ti daju podršku. Ali najiskrenije su bile prema svojim prijateljima kada su im prepričavali šta im se stvari dešavalo. Zato što su tu mogli da otvore dušu i nije bilo stida. Ali nije bilo stida tek kasnije, znači kada su priznavale, od momenta kada se otvore, one su se otvarale do kraja i sve pričale i nestao je taj efekat stida. A na početku je uvek im izgovor bio, pa mene je bilo sramota da ja to doživim. Zašto mene, zašto ja? To je u stvari bio najveći negdje izgovor. A žene koje su invalidi, one su imale neki drugi problem, prosto rođene su sa nekim, da kažem, invaliditetom ili je bio stečen i one su se otprilike negde borile, porodica je negde bila žalosna zbog toga, ali opet im je negde pružila podršku, oni imaju drugu emotivnu bol, za razliku od ovih žena. Nekako je različita vrsta problema, različita vrsta boli, ali obe su prolazile kroz, odnosno dve junakinje su mi, znači, prolazile kroz te neke slične patnje, a na različitim prosto pozicijama. U nekom mišljenju kao umetnice i naravno žene koja se bavi veoma, veoma ozbiljnom tematikom, a to su žene i status uopšte žene u Srbiji. Koliko smo mi zapravo na nekom dnu i koliko, recimo, Evropska unija pa skandinavske zemlje zapravo prvo ženu zaštite pa se onda ostalo. Koliko će nama trebati i da li je to zapravo problem sa onog početka muškarcima, mačo tipovima, šovinistima i ono, ruka ostao. Muškarci nisu mnogo krivi. Znači, ja ne bih voljela da kažem sebi kao, mnogo su krivi. Krivi su pojedinac. Znači, ti si takav i takav, ti si zlostavljač. Od 100 muškaraca, nije svih 100 muškaraca zlostavljači. Mnogi su divni očevi, divni profesori, divni sinovi, radnici, bilo kog profila. Problem je u tome što je kod nas zakon drugačiji, ali ja se nadam da će se to ispraviti. A sad sam imala opet, da se vratim na taj slučaj fizički zlostavljene žene, imala sam jedan slučaj gde me je pozvala jedna žena koja živi u Švajcarskoj, da mi kaže koliko je nju moj roman koji je pročitala dotakao i koliko je ona prolazila kroz sličnu situaciju, ali ona na jedan poziv rješila sve, ostalo su se malo pozabavio zakon, policija, advokati i u suštini to sad ide drugačije, njen suprug je nju fizički zlostavljao i decu i on je, na primer, prosto uklonjen. Znači, uklonjen je iz njihovog života i zakon je štiti, država je štiti i on sada ima pravo, ne znam, da vidi decu 2 sata sedmično. To je drugačije, kod nas opet nema, ne postoji takva mogućnost, takvo pravo, nego prosto može da ih viđa kad god, zato što su žene u suštini finansijski zavisne od njega. Žene koje su nezavisne, koje imaju svoj integritet, svoj novac, one vrlo lako mogu da odu i da ga ostave takvog zlostavljača, ali taj zlostavljač to zna. Znači, prosto, onaj zlostavljač koji je svestan otprilike svoje neke pozicije u kojoj se nalazi, nadmoći on to jako koristi. Tako da, u suštini, ali ja ostavljam, ovde nije roman gorčine, ali roman se zove Ljuta sam i često ljudi povežu kao da je to neka gorčina i da je to možda neki povod da se neka žena, jel, malo pozabavi sobom i da napravi neki korak ispred. I za kraj našeg razgovora voljela bih neku poruku našim devojkama koje će biti buduće mame i supruge, samo onaj prvi stepen, gde ne treba da popuste? Pa ne treba da prosto neki svoj integritet ugroze nikada, znači prosto da se drže svojih stavova i svog ličnog mišljenja i da guraju to, ali tolerancija je jako bitna, jako je bitno dobro razmisliti. Kao kaže Vladeta Jerotić, on uvek kaže, zabavljajte se, znači, sa tom osobom, živite sa tom osobom, uđite u porodicu te osobe pa da vidite kako sve to funkcioniše. Ali nije ovde samo
jedna žena obrađena, da kažem u tom nekom književnom smislu, žena koja je fizički zlostavljena. Tu je žena umetnica, tu je odnos jednog bračnog para, kako se oni stvari pomažu i ne pomažu, ko na šta obraća pažnju ili ne. Prosto neke stvari se izgube u životu. Ja samo kažem, živite svoj život, budite srećne, vedre, obrazujte se, vodite računa o sebi, trudite se da napredujete u svakom pogledu, a sve ostalo će negdje doći, borite se za sebe, znači nikada se čovjek ne pusti, jer može čovjek da dozvoli sebi da se prepusti nekoj stihi 2, 3 dana, 5 dana, ali ako prepustimo da neko drugi vodi svoj život, na kraju ćemo biti nesrećni. Najvažnije je da budemo srećne, a ne to da nosimo skupu garderobu ili da budemo, ne znam, da živimo u, ne znam, u Beogradu ili da živimo u Njujorku ili da živimo već gde. Bitno je da smo srećni tu gde smo, u našem mikrokosmosu, makar to bilo neka žena sa sela koja ujutru ustane i ide u štalu, ali je zato srećan posle toga sa svojom decom na svojoj verandi gde pije kafu sa komšinicama i gleda seriju. Ali ona ako je srećna ima svoj ispunjen život i postigla je sve što je želela, zašto bi sad mi krivili koji, ne znam, želimo karijeru i želimo, ne znam, da radimo u parlamentu ili da budemo već predsjednici neke kompanije. Mislim, prosto svako svoj život da živi onoliko koliko želi i dokle želi da bude srećan.